Naša gošća u studiju ovoga jutra, ministarka rudarstva i energetike, gospođa Dubravka Đedović-Handanović. Dobro jutro i dobar dan. Dobar dan. Ministarka, hajmo za sam početak i možda negde što je najvažnije i za sve naše gledaoce i za naše građane, hajde da vam kažete kakva je situacija. Imamo li mi svega dovoljno, struje, gasa, već je krenula eto zimska sezona i to je možda ono što je najvažnije. Evo, posljednji topao dan danas. U ovom mesecu, danas 19 stepeni, ali kreće ozbiljna zima. Svedoci smo klimatskih promjena u velikoj meri, pa imamo topao novembar, što opet nam ide na ruku, ali bez obzira i čim dođu hladni dani i svežije temperature, apsolutno građani nemaju razloga za brigu. Iako energetska kriza u svetu i u Evropi još traje, mi smo apsolutno dobro snabdeveni. Nama su akumulacije pune, imali smo dosta dobru godinu kada je hidrologija u pitanju. Rekord nivo akumulacija u zadnjih 5-6 godina, znači apsolutno nam to dosta pomaže. Pomažu nam i velike deponije uglja. Imamo preko 2 miliona tona uglja na deponijama, što znači da ukoliko dođe do nekog problema ili u proizvodnji samog uglja ili u njegovom kvalitetu u toku zimskih dana, snega, leda i tako dalje, da apsolutno smo bezbedni za pa skoro 2 nedelje. Tako da smo predvideli apsolutno da remonte sve elektroprivreda završi na vreme. Moram da pomenem da je poslednji agregat hidroelektrane Đerdap 1, da je njegov remont završen, da je kapacitet Đerdapa 1 povećan za 10% ovim remontom i da je to apsolutno jedan dragulj naše elektroprivrede koji pored značajnog povećanja kapaciteta je u punoj snazi da u toku zime radi. Što se gasa tiče, negde smo blizu 680 miliona metara kubnih u skladištima i u Srbiji i u Mađarskoj, što je rekordni, istorijski rekord i nivo. Tako da i sa te strane, ukoliko dođe do nekih diverzija na raznim gasovodima širom Evrope, mi se apsolutno osjećamo bezbedno, jer će nam to pokriti značajne potrebe, kažem, dok se eto situacija ne stabilizuje. Iste je situacija i sa naftom i naftnim derivatima. Svedoci smo takođe da cene goriva se snižavaju u zadnjih meseci i po dana, znači nismo imali rast cena. To smo se i težili da se dogovorimo sa naftnim kompanijama, pre svega sa NIS-om, bez obzira na povećanje akcize koje smo imali nedavno, da jednostavno se nađemo rešenje da cene miruju ili da se snižavaju, kao što je bio slučaj u zadnjih 4 nedelje, i to će tako i ostati. I to doprinosi, da kažem, i smanjenju inflacije, inflatornih pritisaka, da građani eto mogu da se osjećaju bezbedno. Što se tiče rezervi nafte i naftnih derivata, obavezne rezerve, blizu smo 40 dana, ukupne rezerve blizu 90 dana, to je, složit ćete se, znači 3 meseca, poprilično dug period, da ukoliko dođe do bilo kog prekida lanaca snabdevanja i nafte, koja je takođe energenta, svi energenti su i dalje u kritičnom, što njihove cene, što njihova dostupnost, zbog naravno konflikta u Ukrajini. Mi se možemo reći da građani nemaju apsolutno brige i da ćemo nastaviti da vodimo odgovornu politiku, da to tako i ostane i da imamo svega dovoljno da se osjećamo eto sigurno u slučaju bilo kakvog poremećaja. Da imamo dovoljno vremena da se bilo šta rešava i da ima vremena, i što bi se rekao, da nema zime. Ministarka, i ove godine, evo malo pre ste sad pomenuli da polako opada cene naftnih derivata, iako znamo da zaista to nije ništa zavisilo do nas, nego da je prosto globalna situacija takva da smo mi osjećali njene posledice između ostalog, ali ove godine država omogućila popuste za građane kada govorimo o računima. To je velika pomoć budžetu, naravno svakom građaninu. Sad svake godine nekako bilo drugačije. Kako do popusta? To je nekako glavno pitanje i čini mi se da je popusti veći nego što je bio i prošle godine. Jeste, veći su. Prošle godine su popusti išli do 30%, ove godine idu do 40% za racionalnu potrošnju. Samo da se razumemo, smanjenje potrošnje ne znači smanjenje komfora. Samo znači usvajanje dobrih navika. Znači da malim
promenom malih životnih navika pomognemo pre svega da trošimo manje, da budemo efikasniji i svedoci smo da prošle godine je svakog meseca preko milion domaćinstava zapravo trošilo manje, što znači da eto, građani su apsolutno se potrudili i hvala im na tome, ali sigurna sam da to nije bilo odricanje od bilo čega, nego samo eto, mala adaptacija naših navika, a znamo da svi možemo da sa malo više svesti utičemo na to da budemo efikasni, jer znamo da naš prosek potrošnje je 3,5 puta veći nego u nekim zemljama u Evropi, znači da imamo prostora da se popravimo i popusti idu ako uzmete i 5% za izmirenje računa na vreme i 5% dodatnih ukoliko trošite više struje u nižoj tarifi, građani mogu da prepolove svoj račun, što je, priznaćete, izuzetno. To naravno je država svesno uradila da pomogne svim građanima, znači i vi možete ostvariti popust i vaše kolege ovde na televiziji, svi oni koji zapravo, eto, promene malo svoje navike. Kada smo govorili o tome, bila je zaista i potrebna neka vrsta edukacije. Šta to znači, kako da se smanji potrošnja električne energije? Mnogi su mislili, sad ne možemo da se kupamo, nema grejanja, smrzavaćemo se. Nemački ministar privrede Habak rekao, kupajte se u dvoje, možete i sa komšijom. I to je bilo, čitali smo. Ali hajmo da damo, rađena je inače kampanja da se upravo pojasni. Šta znači, i da malo više samo razmišljamo kada ostavimo upaljeno negde svetlo. Samo je svest bila važna, podići svest. Evo i vi kao ministarka sigurno samo možete dati i primjer i kako i vi sami štedite, dakle to isto i vi ste građani ove zemlje i utiče u računi na vas i ti isti popusti, naravno da je svakome u interesu da plati manje. Ja sam 15 godina živjela u inostranstvu gde su struje i grejanje jako skupi i onda jednostavno u tim okolnostima čovjek se navikne, primoran je da se navikne, da vodi računa da li televizor je upaljen, nikoga ne gleda, da li je svetlo upaljeno, a nema nikog u prostoriji. Mi nemamo ta ograničenja. Pa mislim da zaista pre svega i zbog životne sredine. Znate, mi kažemo i svi želimo da živimo u zdravijoj životnoj sredini. Što to znači? Pa da proizvodimo manje. Kada pričamo o električnoj energiji, znate, ako proizvodite manje, električna energija neminovno utiče na našu okolinu, na našu prirodu. Znači, ako želimo zaista i da svoju decu učimo da budu odgovorni i da se odgovorno ponašaju prema društvu u kome žive i prema svojoj okolini, znači da možemo samo malo da male neke navike promenimo. Ali evo samo za primer, popusti idu od 20 do 40% ukoliko uštedite barem 5% u odnosu na prošlu godinu ili na godinu pre toga. To znači da ako neko uštedi 6%, odnosno manje potroši 6% energije, da popust dobije od 20% na računu. Tako da je to zaista, priznaćete, onako poprilična pomoć. Ta pomoć ide na uštrb prihoda elektroprivrede, koju opet, ukoliko ima manjak prihoda elektroprivreda, država iz svog budžeta mora to da nadomesti, ili naravno svoju kompaniju mora da pomogne. Tako da tu je svakako sa aspekta države je to, da kažem, pomoć našim građanima i mi želimo... Znači, najugroženijima, socijalnim kategorijama, to je bio jedan od ciljeva mog ministarstva, da pomognemo socijalno ugroženim građanima, da mogu lakše da izmire svoje račune i za struju i za grejanje, pa time smo i kroz uredbu koja je usvojena krajem prošle godine, želeli da dođemo do većeg broja građana, da im omogućimo da dobiju popuste do 50-60%, pa smo negde došli do nekih 72-75.000 građana, što ja mislim da je nedovoljno, da možemo zaista da širi veći broj ljudi uključimo i izmenom uredbe o energetski ugroženom kupcu nedavno, koju je vlada usvojila, smo omogućili i da primaoci uvećane novčane socijalne pomoći dobiju pravo na umanjenje računa za struju ili za grejanje. Takođe da obuhvatimo penzionere sa minimalnim penzijama, da dobiju automatski popust barem od 1.000 dinara mesečno, znači svi oni koji primaju ispod 22.000 dinara. I znate, neko će reći, pa time vređate građane. Pa kako da vam kažem, uvek mogu ljudi svašta da kritikuju, ali ako pronađemo način da pomognemo najugroženima, pa to je obaveza države. Znači, to je naš zadatak da pomognemo što više možemo našim
najugroženim građanima. Nekome je 1000 dinara izuzetno velika cifra, postoje. Dakle, to mogu da kažu oni kojima je 1000 dinara možda ništa da je to, ali prosto nekome je 1000 dinara je i tekako veliko. Mi krenemo od najstarijih koji zaista imaju troškove života kao i svi drugi, a da su penzije koje su ostale, ko zna od kada, izuzetno male, naravno da je značajno 1000 dinara. Mislim, penzije rastu i to je sve jako dobro, ali pričamo o minimalnim penzijama. Postoje i dodatni stimulansi za, u ovom slučaju, struju i grejanje, gde apsolutno želimo najugroženima da pomognemo i da se rešenja izdaju po službenoj dužnosti. Znači da državni organi komuniciraju između sebe, razmenjuju podatke, da ne mora građanin da ode na šalter i da sve prikupi i da duže traje proces i da ne može možda i da sve papire dobije ili da kasnije u tome pa onda nema popuste. Znači zaista smo maksimalno želeli da olakšamo našim građanima i da dođu do tih koristi koje mislim da su bitne i da ćemo nastaviti sa tim merama. Evo i prošle godine smo imali mere za štednju struje, ove godine smo ih čak povećali i svakako ćemo nastaviti da odgovornom politikom pomažemo što većem broju naših građana. Shodno tome moram da vas pitam kako je stanje u EPS-u, jer i sami ste sada rekli da to s jedne strane, da kažemo, taj teret koji je upravo tim razlikama u tom popustu i snosi sam EPS. Apsolutno, međutim, ono što jeste dobro, to je što se situacija u elektroprivredi u zadnjih godinu dana stabilizovala, finansijski se stabilizovala, stabilizovala se i, da kažem, kroz promene sistema upravljanja, što jeste bio jedan od ciljeva, to jeste bio, da kažem, jedan deo programa Međunarodnog monetarnog fonda koji je Srbija sklopila i mi smo i aranžmane i evo u poslednjoj poseti MMF-a dobili smo izuzetno pozitivne ocene što se energetskog sektora tiče, da je energetski sektor stabilni, samim tim i elektroprivreda Srbije i da smo pokrenuli neke teške reforme koje su odlagane, pa ja bih rekla sigurno više decenija, ali znate, elektroprivreda je jedan veliki sistem gde svi imaju nekog razloga da se ništa ne promeni ili bar jedan deo, da kažem, interesnih grupa od različitih sindikalnih organizacija, zvaničnih i nezvaničnih, pa smo tako u februaru ili u martu kad smo pokrenuli reforme slušali kako će to odmah elektroprivreda se proda, da se privatizuje, kakva je namera zapravo države, evo, ništa se prodalo nije, ništa se privatizovalo nije, godinu dana će dalje proći, da postoji, ali evo, ja i dalje tvrdim, jedini cilj nam je, kao što sam i rekla, kao što je predsednik Srbije rekao, kao što je premijerka rekla u više navrata, je da naše preduzeće učinimo efikasnim, da imamo bolje upravljanje i da stvaramo određene promene na bolje. Te promene iziskuju određeno vreme, imaju ogromne otpore, ali moramo biti odlučni da bi imali jednu kompaniju u ovom slučaju koja će da bude regionalni lider i koji zaista može da bude stub naše cele privrede, jer ona se preliva. Danas elektroprivreda na vreme izmiruje svoje obaveze prema svim dobavljačima, nastavila je i da trguje električnom energijom i to smo dugo slušali kao kritiku, eto, ne, da nećete da dozvolite više elektroprivredi da trguje. Elektroprivreda je samo u prvih 9 meseci ostvarila 112 miliona evra prihoda od trgovine, zato što kupuje struju kada je ona jeftina, vikendom, a prodaje kada je ona skuplja. Ali to ne znači da ne treba da proizvodi. I tu jeste ključ, moramo da popravljamo proizvodnju, pre svega uglja, jer nam je to i dalje bazni energent i tu moramo da fokusiramo sve naše napore. Da bi imali, moramo i štediti, ishodno tome su i upravo sve te mere štednje električne energije u toku je. Mi smo sada govorili o tome kako i na koji način može svako od nas da učestvuje u tome i da ima između ostalog i benefite, a i da ima komfor koji zaslužuje, koji je potreban. Jedan od načina je upravo ova akcija zamene solarije, jer smo shvatili da zaista ta izolacija u mnogo čini ili da nam bude hladnije nego što treba ili da nam bude toplije nego što treba i da se upravo na tome i troši jako puno struje. Evo, to je najavljeno kao energetska efikasnost. To je negde 2006. i 2007. Govorilo se da će Evropska unija pomoći domaćinstvima da srede prozore. Međutim, došla je kriza 2008. To je zaboravljeno. Dugo se o tome nije razmišljalo. Evo, tu smo, gde smo. Tako interesovanje građana za to. Ponovo, kad je struja skupa, razmišljamo o to. Ja sam svedok da je Evropska unija to počela pre nekih 15 godina
I polako je išao taj proces, zato što upravo svest građana se ne može da se promeni jako brzo. Ali opet sa i klimatskim promenama i globalnim promenama i sa situacijom gde zaista želimo da pomognemo samim sebi da plaćamo manje električnu energiju, da onda shvatamo da možda malim promenama u našim stambenim jedinicama, kućama, stanovima možemo da trošimo manje i da plaćamo manje. E, znate, bez subvencija države teško idu ti programi i ni zemlje, mnogo razvijenije zemlje Evropske unije nisu uspele da program energetske efikasnosti sprovedu bez subvencija države. Mi smo počeli i nastavljamo da povećavamo te subvencije. One su u početku pre par godina bile dosta skromne i kako se naravno i naše mogućnosti i budžet povećava, ali i dostupnost i bespovratnih sredstava i donacija, da možemo ta sredstva značajno da uvećavamo. I mi smo započeli jedan program od 50 miliona evra ove godine, koji treba da obuhvati preko 50.000 domaćinstava. To je duplo veći iznos nego u prethodne tri godine koji je sproveden i ja sam potpisala sa 131 jedinicom lokalne samouprave ugovore gde je javni poziv za građane sproveden u 86 lokalnih samouprava već, a javni poziv za izvođače radova u 117 jedinica lokalne samouprave. Što znači da je odziv građana dobar, da su opštine jako zainteresovane, da sprovode javne pozive i ja očekujem da ćemo veoma brzo imati u svim opštinama završene javne pozive. Šta to znači za građane? Subvencije idu od 50 do 65%, znači pomoć države opštine ima taj jedan deo preostalih sredstava koji građani sami ulažu. Zašto su oni najviše zainteresovani? Za zamenu stolarije, fasade, krovova, prozora, ali i za solarne kolektore, znači grejanje vode, koristeći sunčevu energiju, takođe solarne panele. Imamo sve više građana koji se prijavljuju za instaliranje solarnih panela, gde oni postaju kupci, proizvođači, pa određen deo struje mogu da vraćaju u mrežu kad je ona skuplja, tako da zaista... To je neka budućnost koja nas čeka i koja mnogi u Evropi funkcionišu tako i vrlo mnogo štede. Sve ove informacije, sigurno sam da se na sajtu mogu ljudi detaljnije informisati, da prosto znaju koja su... Ali u svojim lokalnim samoupravama koje sprovode zajedno sa nama sve te programe, ja sam veliki broj lokalnih samouprava obišla i takođe, evo, od ove nedelje počinjemo sa tribinama za građane širom Srbije, gde ćemo direktno u komunikaciji sa građanima uspeti da im pojasnimo koje su sve to mere, gde mogu da, kako najbrže da dođu do olakšica, do subvencija i kako onda i da sprovedu. Ali znate, to su radovi koji se završe za 2-3 meseca. Znači, ne traju dugo, brzo se sprovode. Posetila sam veliki broj domaćinstava gde su ljudi već sproveli te mere, gde su jako zadovoljni i konkretno su procene uštede negde oko 30%. Što se tiče uštede novčane, to varira 30-40%, zavisi kako se ljudi greju, zavisi koje su mere sproveli, ali svakako jako značajno, mi ćemo nastaviti sa tim programima. Trenutno smo raspisali javni poziv za opštine da se prijave, gde želimo 500 stambenih jedinica da uključimo, da sprovedu mere o energetske efikasnosti. To su, da kažem, stambene jedinice gde više domaćinstava živi i gde ćemo kroz donaciju od 15 miliona evra uspeti da plasiramo dodatnih 50 miliona da bi se izgrade gde živi veći broj ljudi. Znate, tu je potrebno još veći iznos subvencija zato što ne mogu svi građani koji žive u zgradama, znači svi stanovi da jednako učestvuju, pa onda tu pokušavamo kroz veći iznos bespovratnih sredstava da pomognemo što većem broju građana i evo možda samo da kažem da su već raspisani u 7 lokalnih samouprava pozivi za stambene jedinice u Beogradu, Novom Sadu, Kragujevcu, Pirotu, Užacu, Vranju i Trsteniku, a uskoro će biti u Čačku, Jagodini, Kraljevu, Negotinu, Nišu, Novom Pazaru, Pančevu, Valjevu i Zrenjaninu, pa pozivam stambene jedinice i njihove upravnike da se raspitaju i da se prijave. Evo, ti si sad oteta ili evakuisana, bio je jedan skup o rudarenju u hotelu Metropol. Tu su nasilnički upali što stranački, što neki amateri, ekolozi. Prekinuli to, proglasili Fajrond,
Jesi li stvarno bila oteta, evakuisana? Jeste li uopšte bili na tom skupu? Ja sam ranije bila oteta u prethodnom životu kad sam se bavila drugim poslom. Nažalost, Albanci su me jednom, nažalost, kidnapovali na jugu Srbije na par sati, ali ne, nisam bila na skupu o rudarenju u Metrogolu. Niste uopšte ni bili tamo? Nisam. Dakle, nisi bila u prilici da budeš oteta. Nisam bila u prilici da budem oteta, nisam ni planirala. Ne, na sporedna vrata, kažu da su. Da, neka zadnja vrata, da se ne stavim. A znate kako, ja izuzetno stojim iza svojih odluka i apsolutno nikad ne bih bežala ni sa jednog događaja, niti bežim od bilo kakvog dijaloga. Tako da u tom smislu, eto, da sam bila tamo, zasigurno bi ostala i bila apsolutno spremna da pričam sa svima i na sve teme. Mislim da treba da pričamo, treba više da pričamo, ali ne treba nasilno da se ponašamo. Da, mi treba da zaista damo šta god je tema, a znate, jako je lako reći ljudima, pa znate, mi smo za zdrav vazduh i za zdraviju životnu sredinu, a vi niste. Mi ćemo da zalivadimo Srbima, u Srbiji da cveta cveće. To je pojednostavljivanje realnosti i rekla bih neodgovorno ponašanje i uopšte neodgovorna politika. Šta znači tužbe Rio Tinta protiv države Srbije? Pa ja sam čula dosta laži, pre svega o sami sebi što se tiče. Da ste i vi deo toga, kao i predsednik, predsednica vlade i svi koji su... Da je suludo više i demantovati takve stvari, ali ono što zaista mislim je da nam treba... Je li Rio Tinto tužio Srbiju? Pokrenute su određene administrativne procedure koje su u toku, vode nadležni organi, ali znate kako, bez obzira na bilo kakve procedure administrativne ili bilo kakve druge, bitno je da mi znamo i odredimo pod kojim okolnostima zaista rudarstvo koje u Srbiji datira još iz 1400. godine. Znači, mi smo jedna od zemalja koja je... Od rimskog doba. Pa koja je, da kažem, i bogata... Srednjovekovna Srbija se i digla na osnovu rudnika. Mi smo čak imali Nemce kao gastarbajtere, Sasi. Novo Brdo je bio najveći grad u Evropi kao rudnik. A mnoge evropske zemlje otvaraju rudnike posle 20 godina. Evo Italija, u kojoj rudnici nisu radili više od 20 godina, ih otvara zato što su svesni da im trebaju mineralne sirovine za upravo energetsku i ekološku tranziciju. I rudnici uglja u Nemačkoj, imali smo slučaj da je Greta Thunberg, koja je bila simbol, otvarala i filmske festivale i Ujedinjene nacije, bila uhapšena da bi slobodno bili otvoreni rudnici uglja. A Nemačka je požurila da zatvori neke svoje termoelektrane, pa ih je u toku energetske krize i otvorila. Čak je slušio jednu nuklearnu centralu da bi otvorili rudnik uglja na njenom. Mislim da trebamo da budemo odgovorni i vlada Srbije, resorno ministarstvo će se odgovorno ponašati, apsolutno uzeti u obzir sve činjenice za bilo koji projekat, a pre svega studiju uticaja na životnu sredinu, koju evo u ovom slučaju nismo ni uspeli da vidimo, ali za sve ostale projekte da vodimo jednu odgovornu politiku i da apsolutno vodimo dijalog sa građanima o svim lošim i dobrim stranama bilo kog projekta. U interesu svih nas. Ministarka, hvala vam najlepše na vreme. I naša deca. I tako je.